unutra kako mi izgleda auto i posle nešto pišite kao Ćiro ovo ono. Pogledajte kako mi iznutra izgleda auto. Znači auto je bomba, iskreno vam kažem. Sada ne znam da li da ostavim ovo ovako naranđasto ili belo da stavim, ne znam stvarno kako to da uradim, a to mi pišite dole u komentarima da li želite da menjamo svetlost na ovo, da ne bude naranđasto nego da bude onako belo ili plavo, vidjet ćemo kako. I pozdrav svima, ovdje je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ću vam pokazati šta sam dobio sa jednog sajta, to jest nisam dobio brate nego sam naručio, dao sam pare i jebi ga, naručio sam. Tako da ljudi obavezno razvalite like ako želite da nastavim, znači ja sijam ceo zato što sam mazao i ovu kremu sam mazao na lice, ako žele sponzorstvo neka se jave. Znači naručio sam sa sajta jedne stvarčice za automobil, ako želite da nastavimo ovaj serijal sređivanje Peugeota, obavezno mi pišite dole u komentarima da li želite da snimam to kako sređujem auto i tako dalje. Uskoro stižu LED trake koje treba da dođu ispod automobila i još neke stvarčice, tako da polako sređujem auto onako da bude baš bomba. Nadam se da će da vam se svidi, to je sviđa vam se ovaj serijal zato što smo dosta stvari radili do sada. Uskoro farbam felne, farbam ne znam kočnice unutra, one paknove kako se to kaže, one klješta one za kočnice, znači to ću sve farbati, tako da to ću sve snimati u sledećem klipu. Brate, ali se sijam, jebote, kao da sam anđeo. Sad ću da vam pokažem znači šta sam to dobio, a to je neverovatna stvar koja ulepšava auto i koja daje do znanja koji je auto u pitanju, tako da sad ću da vam pokažem koja je to stvar. Evo ovako, znači to izgleda ovako kao što možete da vidite, znači to izgleda tako, evo ga ovdje projektor iz kog izlazi ta svetlost, znači to otprilike tako izgleda i pali se ovdje, vidite. Znači pali se tu samo što je svetlost jaka, razumete, pali se tu i ovo se kači na vrata. Znači zakači se ovako na vrata i bije na zemlju. Znači kada budete, ali napolju mnogo jako vetar duva, brate, ne znam koliko ćete da me čujete. Znači kao što vidite to se zakači tu na vrata i dole na zemlju ispisuje Peugeot logo. Sad ću ja da uzem da vam pokažem ovako. Znači ako može ovdje nekako da se vidi, znači samo ovako da vidim, evo ga, znači kako izgleda Peugeot logo, pogledajte kako lepo sija, kako svetli, inače ne zamerite mi što mi je prljavo u automobilu, znači prebrutalno izgleda, pogledajte vi ovo, i još piše Peugeot, pogledajte vi ovo, baš lepo onako izgleda, jebi ga da imam BMW-a, ja bi uzeo BMW, ali imam Peugeot, tako da sam uzeo Peugeot, ne cari, vidite ovo. Znači baš je dobro. Inače ko ima automobil, na primjer, ko ima neki drugi automobil, na primjer imate Audi, možete da uzmete Audija. Inače zajebo sam se, mislim malo sam se zajebo zato što sam uzeo ovo na baterije. Znači ovo se bukvalno lepi na automobil, to jest na vrata automobila i zalepit ću ga pomoću trake da mi posle ne ostane, razumete, na vratima ili za ovaj klip posle skinem. Ne cari, šalim se ljudi, neću skidati nego moram sa trakom da zalepim dok ne uzem one trake što lepe, razumete, i sa jedne i sa druge strane. Inače to ću da zalepim na vrata, a ima da se kupi i ono sa žice, znači da sprovodite žicu od akumulatora i da ubadate u vrata i da vam svetli bukvalno ispod automobila. To je mnogo bolja solucija i kako se zove, jeste malo skuplja solucija, ali brate i ovo završava posao. Tako da idemo napolje. Napolju je baš kao što vidite, znači sjebano vreme. Napolju je malo pre padala kiša, to jest nije padala kiša, prsnulo se u nekoliko kapi, ali kao što vidite vreme, ne, mora ovo da se čuje, mora da se čuje kada ja sedem u automobil, pa to ti je. Ne znam koliko ću da se čujem sada kada budem izašao napolje, ali nadam se da neće da bude problema. Au, brate, nećete me ništa čuti, 100%, brate, znači ovaj vetar mrtvi jebom u mater, ja u pičku kad sad našao da duva. Znači ljudi, taj projektor ide ovdje na vrata, kao što vidite, i kada su pali, on svetli dole na zemlji. Znači kada se odaljite ovako, razumete, ulazite u automobil, ono svetli, što je onako baš dobro, ali samo mi nije jasno. Znači nije mi jasna jedna stvar. Slušajte ovako, ako sada ja upalim, na primjer ovo, i ovo radi, razumete, Da li će to da radi i u automobilu ili će da radi, brate, ja ne znam, to će non stop da radi i da svetli ovde pored mene, što nije dobro.
već je bolje da imate prekidač ili nešto da možete vi sami da podešavate, razumete, kada kliknete da se upali, kada ugasite i tako dalje, ili na daljinac ili na, ne znam, nemam pojma brate, ili na senzor neki da radi kada je zatvoreno da radi. Tako da nemam pojma brate kako ovo funkcioniše. Malo je glupo brate, ali za klip je dobro. Znači u sred jula 10 stepeni i pada kiša. Znači ja ne mogu da verujem. Inače što se tiče ovoga, zalepio sam ovako 2 trake. Znači 2 trake sam mu zalepio i presavio sam da može da se zalepi sa jedne i sa druge strane, ako me razumete. I sada ću da uzem da zalepim to napolju i da vam pokažem kako to svetli. To jest neću verovatno sada da vam pokažem, nego kada padne mrak i da vidite kako to svetli, ali sad ću da vam pokažem gdje ću to da zalepim. Znači samo sekunda. Znači to će da ide najverovatnije ovdje, ali ne znam samo zbog ovog kaiša kako će to da ide sada sve i kako će da funkcioniše, ili da ga stavim ovdje bliže ili ovdje dalje. Ne znam sada kako to da bude brate. Gdje da svetli, šta mislite? Koliko će to da se vidi? Pa ja mislim da je ovdje ok. Ovdje bi bilo ok, ovdje negdje otprilike. Ovdje negdje otprilike bi bilo ok, ali zakačinjat ću sa kaiš i sa nogama, ali dobro, šta da se radi. Ajmo tu da ga zalepimo, znači, samo da vidimo, vidimo kevu mu je. Znači, to ide to brate. Tu ideš brajko moj, znači to tu ide. Kao što vidite, i to će tu da stoji, ali dok ne uzmem one trake, razumete, što će bolje da bude i bolje da ispadne, znači taj, kako se zove, samo kliknete ovako i ugasite ga, kliknete upalite, kliknete ugasite. Znači to će tu da stoji i da svetli ovako Peugeot, ako me razumete. Novi dan je tu ljudi moji, zato što juče je počela neverovatna kiša da pada, znači ja svetlim kao da sam anđeo. Znači juče je počela neverovatna kiša da pada i nisam uspeo sve da vam snimim, da vam pokažem kako izgleda u mraku i tako dalje, zato što je padala kiša i zato sam snimio juče onu reakciju. Mislim, hteo sam da izbacim ovaj videoklip, ali jebi ga, počela je kiša, znači vetar i tako dalje i nisam stigao sve to da uradim, tako da novi dan je tu. Kao što možete da vidite, napolju je baš onako hladno, evo znači kako se slivalo od kiše i sve to, znači pogledajte kako je napolju. Baš je onako tmurno vreme i oblačno. Sada ću ja da idem, dobio sam jednu ideju da uzmem automobil i da ubacim u garažu, da zatamnim garažu i da vam pokažem kako će da to svetli u mraku, zato što ne smem da čekam danas mrak kao i juče, zato što je juče nenormalno bilo, poplava je bukvalno bila, kiša je padala neverovatno i bilo je baš hladno i vidite da sam sada u duksu zato što se ohladila kuća i sve, tako da ljudi obavezno razvalite like, subscribeujte se na kanal. Evo nas braćo i sestre u garaži, znači zatamnio sam opet stakla onako, znači sve sam ovako postavio i sad ću da vam pokažem, znači pogledajte od pozadi, upalio sam u svetla namerno da bi vidjeli kako izgleda iznutra. Evo kako izgledaju one LED trake što vam nisam pokazao kako izgledaju noću, znači prebrutalno izgledaju, ali pogledajte vi ovo, znači pogledajte vi ovo, pogledajte unutra kako mi izgleda auto. I posle nešto pišite kao Ćiro ovo ono. Pogledajte kako mi iznutra izgleda auto. Znači auto je bomba, iskreno vam kažem. I tek će da bude bomba kada ga budem sredio. Ali najviše što mi se sviđa jeste ovo. Znači kada otvorite auto, sad ću da vam pokažem. Znači ovako se zatvara auto, bam. Zatvorite auto, nema, razumete? Otvorite auto. Znači otvarate auto i izlazi Peugeot logo. Mislim, bilo bi bolje brate da izlazi neki Mercedes, Audi ili tako dalje, ali ja sam zadovoljan i sa ovim, tako da upalio sam ga na akumulator, nadam se da neće da potroši. Evo pogledajte kako izgledaju LED svetla i iznutra. I da vam pokažem samo sa ove strane, znači ovako. Evo su ove pozicije, znači ovo su pozicije, a dugačka svetla, to je kratka svetla, neću ni da palim, ali najviše što mi se sviđa jeste ovo, ali u budućnosti, znači da vam samo kažem.
neću da radim preko ovog adaptera što može ovako da se gasi, nego da bude automatski na senzor. To ide odozdole od ispod na vrata, znači to ću da uradim, što će biti mnogo bolje i mislim kvalitetnije će biti odrađeno, znači to ću u skorijoj budućnosti da uradim, a unutra pogledajte vi ovo, znači ono što svetli onako sve lepo. Sada ne znam da li da ostavim ovo ovako naranđasto ili belo da stavim, ne znam stvarno kako to da uradim, to mi pišite dole u komentarima, da li želite da menjamo svetlost na ovo, da ne bude naranđasto nego da onako belo ili plavo, vidjet ćemo kako. I pišite mi kako vam se sviđa ovaj logo i sve to kako sam odradio.